Jao, kako da počnem ovo? 10 ljudi, dobrodošli u još jedan novi video, to sam kažem live klip. Ljudi, trenutno je 3 ujutru, tako da sam odlučio da moram napokon da snimim video koji sam obećao još pre mjesec dana, kakve 3 nedelje. Mala sabotaža se desila, ljudi. Malo sam izašao, malo sam imunitet nula, vidi kosa na šta mi liči, morat će korekcija da se radi. Malo me savatala korončuga, tako da oprostit ćete mi naravno. Neću puno dužim, hoću da vam kažem bre da klikajte taj subscribe, druže, da izudaramo tih 30.000 više. Braćo, ko da jurimo 30 miliona, de peci taj subscribe, znaš, ono, content svaki dan, live klip, ako se setim jednom u godinu dana i to je to, razumeš. Ništa ljudi, kafica mi je ovde spremna, ovo je cappuccino Starbucks, znači šuri iz uva, nije plaćena reklama, ali stvarno kida, još kad ga ja napravim. Ljudi, slušajte ovako, poslali ste mi puno mailova i ja sam na tome veoma zahvalan, međutim, jedno 50 mailova je bilo sa očajnim kvalitetom i setup nije setup, nego bukvalno ste mi slikali onako kućište i monitor iz nekog čudnog ugla, tako da sam sve to pobrisao. Nadam se da ćete sledeći put da se potrudite malo više, da malo bolje slikate. Ja sam izabrao tu negde oko 9, 10, 11 setupa, tako da ćemo to ocenjivati. Ljudi, šta vam kažem, dobrodošli u video, 500 like, 500 subscribe, a rolamo intro i da pređemo na ocenjivanje. Dakle, tu smo, kaže Filip Radišić, veliki pozdrav za mog brata Filipa Radišića. Ništa nije napisao, ali da vidimo setup ovde, šta kaje. Ok, sliku je brat ovde, nećemo, jel ima ceo se... ovo mi treba, ljubite brat. Ovo je, koliko mi se čini, Škorpion stolica, nikad nisam koristio, ne znam da li je udobna, obavezno mi napišu u komentarima, stvarno me zanima. Vidi, jedna stvar što me jako nervira, odmah moram, znači, da, rekao sam, ocenjivat ću vas od 1 do 10, da znate, da. Tako da, prva stvar koja mi je zapala za oko, to je ovo. Znači, kad vidim ove stolove sa onim što se izvlači, druže, ja sam to imao, mene to tako nerviralo, ja ne znam, kad staviš ruke ovako dole, znači ti igraš i sad udara ti ovaj đavo ovde, kako ti, brate, igraš kanter, recimo, evo, kanter ili lol, kako ti pomeraš, flikuješ i to, pogotovo na ovoj maloj podlozi, ovo da menjaš pod hitno, ljubite, brat, znači, ova podloga, baš, znači, vidi, ja savjet odmah ti dam, izvadiš ovo jer ti ne treba i sve ovo što ti mišta stura podloga staviš ovde, bajo, i rokaj. Sad, još jedna stvar, ne znam visinu, ali očigledno može da se diže, digni ovo još malo, brate, ovako, ne možeš da igraš nikako. Međutim, neću ajde da serem. Stolica, okej. Kućište, ne znam, gledaj sad ocenjujem sve, eto šta vam radi, bravo, nema veze. Ajde ovako. Monitor na dobrom mestu, sve ono, samo ovde kablovi, međutim vidi, ja prvi ne mogu ti serem za kablova, zašto meni sve šiklja po sobi, sine, razumeš? Izvinite ako vidite pljuvačku koju leti, ali stavio sam skoro protezion se, još nisam navikao, tako da pljujem, ja se izvinjavam. Za ovo odmah manje ocene, jer ne volim ovakve stolove, ne znam kako je, jesi probao da se tiltaš, da ga pecneš, ja volim da peckam stolove, znači kad ne ide odmah probaš direkt rukom da drkneš, da vidiš da li to funkcioniše, ili ne, razumeš? Ovo mi se ne sviđa kod stola, podloga za miš, realno imaš za, brate, realno, 1000 dinara možda kupiš, znaš kako brutalnu podlogu da izgleda. Tastatura, ne vidim koja, ili ima tastatura, ili piše koja je tastatura, Red Dragon, respect, samo ovo ti je upala šargarepa, razumeš, molim te, vidi, reši to, brate moj. Red Dragon, brate, svi me hejtuju za Red Dragon, ne znam, meni je Red Dragon, iako nije neka marka, meni Red Dragon kida, tako da respekt za tastaturu. Logitech, ja ne znam kako ti s ovim mišem ljubite, brat, igraš bilo šta, kako Transformers, brate moj dobri. Evo ovako, iskreno, pošto ste vi strogi prema meni, bit ću ja strog prema vama, od 1 do 10 setup ceo 4,5, u stvari 4. 5, aj nisam prokomentarisao ovo, respekt za slušalice, razumeš što imaš stalak za slušalice, samo zbog toga, 5 od 10, iskreno. Stolica okej, ovo obavezno vadi, alergičan sam na ovo i probaj, brate, PC da staviš recimo ovde. Veruj mi, mnogo će brutalnije izgledati i bit će bolje i za tebe i za računar, tako da aj neću puno se zadužiti, ja se raspričao sine na prvi trajeći klip pola sata, razumeš. Veliki pozdrav za tebe Filipe, hvala što si mi poslao mail.
Kaže, Aleksa Marković, kaže, pozdrav klip, ko se crta stream. Aleksa, legendo, upade mi neki u oko. Aleksa, legendo, veliki pozdrav za tebe. Šta kaže ovde Aleksa? Anime, već imaš minus, 100% si neki štreber i virgin, odmah opleti po čoveku, šalim se. Miš mi se sviđa, ne znam koji obrazno me piše u komentarima, mislim da Bakistuta ima ovakav stream. Minus za tastaturu, odmah, Marvo tastature, no hate, ali brate, čuo sam da stvarno low price i da su teško sranje, mislim ne znači da su teško sranje da su low price, jer Redragon je low price pa opet meni kidaju. Marvo, ne znam, uopšte mi se ne sviđa tastatura, ovo je, ovo nije Redragon, jeste Redragon. Ne znam šta je ovo, liči mi na Redragon. Ok, nisam nikad koristio slušalice Redragon. Brate, kako je čudno kućište nekako. Jel ja tripujem ili ovo je krivo malo kućište? Neki čudni oblik kućišta, a? Ali brate, kida, šuri, respekt. Samo cringe je što si stavio ove nalepnice, iskreno. Ne vidim čemu ove nalepnice, druže. Što bukvalno si uništio kućište, brate. Ali ajde, brutalno izgleda. Ovo mi je mnogo cool, ovo ti je kao rasta, ovo je respekt za ovo plus. Meni ovako brutalno izgleda. Šta god daje, a vidiš to si treba malo bolje da mi slikaš, ljubite, brate. E-Shark podloga, nisam nikad koristio E-Shark podlogu, ali lepo izgleda na oko, ovo ima ovo zeleno strane, na primjer Daniel bi se ovo svidjelo. Ovo je lepo, lepa je podloga, lep je miš, minus za tastaturu. I stvarno, znači sjebo si ga, brate moj, zato što si sad ovo stavio ove nalepnice, ne treba ti to. Brate, isto i ja volim oko kad mi je sve blizu, znači meni je bukvalno sve oko blizu, sad ne možete vidite, sad sam udaljio da se vidi lepše zbog klipa, ali meni isto tako sve blizu. Bukvalno, ja obožavam kad mi je ovako sve na dohvat ruke. Tako da, ovo je mnogo, mislim nije mnogo, ali je lepše, ja to ne znam, 100 si trebao da mi slikaš, ovo je vjerojatno neki basic 100, ništa spec. Tako da, ako sam ovom dečku dao peticu, tebi dajem 7 i samo zbog ovaj rast, zato što mi se mnogo sviđa i zato što je kućište brutalno, a si sjebao svojim nalepnicama. I ovu sliku vidi, reši, cringe i aktiviraj Windows, ljubite brata. Upada mi u oko. Ajmo dalje. Stanley kaže, evo moj skromni setup, srećno sa novim serijalom Poz. Stanley, veliki pozdrav za tebe, ljubite brata. Sad, pazite sad nešto vam kažem. Ovo za oko, respekt kako izgleda. Ovo je brutalno. Ali ti ne znaš šta se krije okolo. Mnogo loš ugao slike, ali ajde, vidi. Prvi minus je ovo podloga, druže. Šta je ovo? Battlefield, brate moj. Šta je ovo? Eto šta pričam, brate. Eto šta pričam. Hejt u komentarima, molim vas, odmah. Znači, napišite šta pišeš to debilčino dredasta. Podloga, kažem, opet za 1000 dinara možeš da kupiš podlogu koja na oko kida i koja je dobra. Razumeš? Tako da, minus za podlogu, tastatura, respekt. Ja sam veliki obožavatelj malih tastatura. Ja ne volim ogromne tastature i ne mogu da igram na ogromnoj tastaturi. Još je Red Dragon, respekt za moju braću. Znači, svi ste im poslali tastature Red Dragon šuri, verujte, brato. Nije sponzorisao, nije ništa, stvarno šure tastature, brate. I mogu da se priušte, nisu 58 miliona hiljada dinara, razumete? HyperX slušalice, respekt, ali mnogo veliki respekt za ovo. Ja ne znam šta je ovo, ali ovo tako kida, ovaj detalj tako šuri, tako da ona. Možda malo bolji monitor, jer, brate, aj dobro, neću serem, respekt, ali vidi, mnogo lepo izgleda. Ova crna pozadina 100, verovatno je custom made, pretpostavljam, slušalice, respekt, tastatura, respekt, podlogu menja, miš ne vidim ni koji je, brate, ali je neko smeće, verovatno. Ne znam, okej. Lepši je i od prethodnog i od onog tamo, tako da ne mogu ti dati 6 ni 7. Što sam dao prošlu, ne mogu se setim. Ali 7,5. Ajde 8. Rećemo 8 zbog izgleda, ovako zbog pozadine i zbog tastature, slušalice. I ovo je presimpatično. Veliki pozdrav za tebe, Stanley, hvala što si mi poslao, ljubite brat, ajmo dalje. Đole Sremčević kaže, poslao bih još, ali neće više da primi, piše nešto da premašuje, ne razumijem se šta je, pozdrav Spy Legendo. Đole, Legendo kralju, hvala ti što si mi poslao mail, ljubite brate, da vidimo šta ti meni, šta si ti, what the fuck? Okej. Dobro. Zanimljivo, aj krenemo od ove slike.
Big respect za 100. Zašto? Ja, na primjer, kad igram, znači, ja sad ovako privučem i mene nervira što mi 100 udara o stomak mrtvi, a ti imaš ovo da uđeš još i da ti ne smeta da su ti ruke ovako, što ja ne mogu da uradim. Tako da plus ogroman za 100. Čudan je oblik, ne znam kako igraš na ovom, verovatno ti je trebalo brdo vremena da se navikneš, ali veruj mi, postavka stola i kako ti uđeš, cringeujete sad, kako ti uđeš, respekt za oblik stola full. Red Dragon, moja braća, moja armija, razumeš, sad će ispasti, brate, da hvalim ovaj Red Dragon kao sponzorstvo, stvarno nemam sponzorstvo s ljudima, ali samo moja braća Red Dragon koriste respekt. Evo, vidiš ovo podloga, okej, brate. Crna, basic, ništa, ono, ludila neka, brate, velika je, verovatno igraš kanter, imaš držač za kabel, ovo je Zovi verovatno, nisam siguran, ali mislim da je Zovi. Monitor promeni, ljubite, brat. Dobro, ajde, ovo se verovatno ne vidi opozdnja kad ti igraš, ali si slučajno tako uvatio. Brate, brutalan je 100, jebote, je li ovo custom made? Molim te, ne piši u komentaru da li je ovo custom made, zato što je brutalno. Vidiš, nema ni kabela, tek su ovo dobro, ja ne ocenjujem room tour, ja ocenjujem setup, room tour, šta pričaš, liče? Ne ocenjujem sobu, ocenjujem setup. Sorry. Da, više ovdje držač, respect. A ko je ovo monitor, brate? Sam ja retardiran, ovo nije Zovi. Možda jeste Zovi, jebote. Možda jeste Zovi. Kako si sliko, ništa se ne vidi. Respekt za kućište. Kućište šuri iskreno. Sviđa mi se boja, sviđa mi se oblik. Koliko mogu da vidim odavde. Pa vidi, nije lepo za oko, ali je brutalno, kako da se izrazim, odgovara ti verovatno. Evo, ja već vidim da kad bi se ovde da bi mi odgovaralo, razumeš? Ništa spec, a koje su ovo slušalice? Nisam vidio slušalice. Ali vidi ovako, zbog Red Dragona, zbog ovog što imaš držač ovaj za miš, i veruj mi, sve preporuke priđem bežično i miš, veruj mi, Logitech G Pro X Superlight, preporuke sve. Daću ti 7, realno. Zbog stola ne mogu da dam 7. 8 zbog stola, zbog tastature, zbog podloge i zbog držača za miš. Đole, legenda, hvala ti puno što si mi poslao mail, ljubite brat, idemo dalje. Jovan Trninić. Vidiš, ovo već, ali ne mogu, tačno, sve top i onda ugledam nešto i full tilt sam, sad ću polupam nešto. Koji si kupio 100 sa ovim? Kako te ne nervira, liče, da ovako seneš, sve full, kreneš da igraš, namestiš i onda ovako. Pritom ti je daleko 10 metara, vidi setup, čekaj, setup šuri, vidi kućište, brate, brutalno, razumeš, ne znam koja, ali stvarno lepo izgleda. Podloga, Logitech šuri, miš Logitech šuri, tastaturu ne vidim koja je, verovatno Logitech, pretpostavljam šuri. Imaš 100 brutalno, mada ovo sranje bi ja iščupao, ili bi ga izvadio, zašto samo smeta tu, ne znam. I onda, brate, tamo sam teo da dam neku 9, evo, kuneva se, možda i 10 kad bi zašao, šta pričaš, liče? Kad bi sad zalazio u detalje, razumeš? Ali, brate, čekaj, reci mi ti ovdje imaš još jedan setup, a? Ti baviš gamingom? Ovo ti kao za video edit, pretpostavljam samo lupam, ne znam, napiši mi u komentarima da li ti ovdje još jedan setup. Ali, brate, vidi ovako, sve šuri, sve kida, sem, brate, ovog jako mi istiltalo sad. I ovi zvučnici, što, mislim, ne znam, ne bi mogo... Dobro, ajde, okej, možda slušaš muziku, možda neki DJ, brate. Ali kida, mnogo, najbolje možda do sad. Ali ne mogu, ovo me jako nervira. Molim ti, izvadi ovo, 8, ali izvadi ovo. Da si izvadi ovo, možda bi bilo jača ocena. Jovane, izvini što sam malo sve, ali iznervirao sam se, druže, kad sam video sve kida, sve šuri, razumeš? I onda, brate, vidim to. GG. Jovane, ljubite, brat, hvala puno što si poslao mail. Idemo dalje. Nikola Zečević, respekt. Nik Nidža. Procesor Ryzen 5. Dobro, ajde. Možda, ne možda... Ok, čuti, samo čuti spaj, ne da njake puno. Grafička 1070, RAM 16, nadam se da ti je 2x8, da nemaš jedan stick, to baš nije dobro.
3000 MHz, dobro. Matična, nikad čuo. Hard, dobro, nebitno. Napajanje, dobro. Gigabyte je dobro. Monitor, imaš 2 monitora, respekt 165 Hz, 70 Hz. Red Dragon, respekt moj brat. Miš, Asus, ne? HyperX, respekt. Red Dragon, respekt. Respekt što si ovo napisali, ono ocena više, brate. Pa ima priču, ovo je već ozbiljna priča, što si klopio i boje i sve. Viš lepo, isto kao meni. Kućište gore, ceo PC, jedan monitor, drugi monitor, Red Dragon tastatura, respekt. Koji miš rekao da je moj brat? Asus TUF Gaming. Nikad nisam koristio. Ili imao DPI? Mojte mi piši da ovo ima DPI, zanima me. Samo da si uvatio malo dalje, da ja tu mogu da vidim, znaš, vidim, to nije jao, je li ima ono neizvlačenje. Vidiš, to je ono što sam rekao onom prvom liku, ona je nikada koristiš, ono je tako tilta. Naprimjer, osim mogu da izvučeš, a dobro, ajde, okej. Ocenjujem setup opet, dobro i to je deo setupa, realno. Ali ovo lepo izgleda, više ovo je lepo na oko. Imao sam ovakvu istu podlogu, imao sam i ovakvu tastaturu. Ovo lepo izgleda, samo je stolicu da si uhvatio da je malo bolja slika, bato moj, ali osmica. Osmica zbog stola, zašto može bolji sto, dobro, možda sam prestrog, a? Ajde napišite mi u komentarima da li sam prestrog, iskreno. Napišite mi Spy, Kenjaš, druže, ono, prestrog si, razumeš? Slobodno mi to napišite, razumem, ali ne znam, eto, osjećam potrebu. Ja sam jako vezan za moj setup, iako vodim računa o njemu i pazim o sitnicama, baš zbog toga, ono, nemam pojma. Tako da osmica, ali veruj mi jaka osmica, samo si mi slikao malo bolje stolicu i malo bolji ugao, ali ovo šuri, vidi batana, uklopio si boje, uklopio si slike, sve u fullu šuri, brate, osmica. Realno, ali jaka osmica, ljubite, brate. Nikola Legendo, hvala puno što si poslao mail, ljubite, brate. Idemo dalje. Lazar Valjarević, brate, što je zanimljivo ovo je, brate. Logitech miš, respekt. Logitech podloga, respekt, samo nadam se da si ovo uradio zbog slike, jer ako držiš tastaturu ovako i miš ovde, ljubite, brat, ja ne znam kako ti igraš. Ali vidi, oprema u fullu, bajo, samo ovaj monitor, znači sve u fullu i onda Lenovo monitor od 60 Hz, 100%. Ja sad ću da se uputim! Vidi interijer kako šuri, gospodin čovek, ima svoj zen, razumeš? Ovde je uticala ženska ruka, 100%, druže. Ili si, neću sad da kažem, ne, ovo je ženska ruka uticala ovde sigurno, ili majka, ili sestra, ili devojka, to mi obavezno piši, to me zanima, jer nemoguće da je muško ovako, znaš, ono da je sve onako lepo i po PS-u. Mislim da je ovde imalo, da je ovde ženska ruka uticala, ali respekt, brutalno je, brate, meni se ovo mnogo sviđa, ovo drvce sa ovim i ove zen forice, meni ovo top, top, top. Logitech slušalice, respekt, mislim da je Logitech tastatura, nisam siguran. Logitech miš samo, brate, monitor, tuga usra, ljubite, brate. 100 da si malo dalje slikao, a joystick, ono ništa, mislim okej, ali ništa ne fascinira me sad nešto iskreno. Tako da, samo promeni monitor, ali opet ne mogu da dam ovom dečku ovdje lepši interijer, brate, ali opet nema sa sve, osmica, možda 9, ali ipak 8 zbog monitora, brate. Ali interijer, vidi, 10, brate, šuri, stvarno šuri ovaj interijer. Lazare, hvala ti puno što si poslao mene, ljubite, brat, brutalno je ovo, veliki pozdrav za majku ili sestru ili devojku, ovo je prelepo, sve pohvale, svaka čast. Idemo dalje, Mario Kubat. Mario, respekt, ovdje drži moj kanal. Kako si ti sliko ovo, jesi ti odavde sliko kao? Šteko si se, batana, priznaj, bato si taj kadar da me oduševiš. Ali čemu ova podloga sad? Aj, iskreno. Cringe, brate. Ovo neki 4 stika. Ovo neki brutalno PC, a? Ajde ovako, krenemo. Respekt za ovo. Ocena više. Ja vidim mikrofon. Vidi laptop gde si stavio, ljubite, brat. Vidi ga, brat moj, gde je stavio laptop. Ajde, okej. Slušalice,
dobro ima ovo, ali vidi, ne može hejt, brate. 100... Malo sranje, iskreno. Laptop ne znam što je stavio ovde, brate. Ako si ga stavio samo za klip, treba si bukvalno ga spojiš. Da ga spojiš, šta pričam ja. Da ga zatvoriš, da nije ovako otvoren, jer realno ti kad igraš nešto i kad gledaš, sigurno ne gledaš ispod laptopa, ono da spuštaš da gledaš. Tako da, dobro, monitori, držači za monitor, respekt, iskreno. Niko nije do sada imao držače. Jako me zanima šta je u ovom PC-u. Kućište, ništa, u stvari, brate, dobra je kućište, ima ova sranja. Dobra je kućište. Mikrofon, znači, istilto si me jako. Šta je ovo? Pinčike, ovo šta, sa vanzemaljcima pričaš ovde, ne razumem buraz, kakav je ovo mikrofon, šta, iz 2003. brate, ja sam imao ovakav mikrofon u 2003. Ali ajde, možda se tebi sviđa, neću da se mešam, razumeš? Respekt zato što imaš stalak za slušalice, monitor, kida, tastatura, Asus. Brate, šta je ovo? Koliko košta ova tastatura? Izgleda okej. Miš, ali brate, cringe je ova podloga, jako cringe, iskreno, kažem opet, basic neka da šuri. Ne znam, brate. Sedmica zbog držača, i rekao sam zbog ovog, respekt. Držači, dobar monitor, lep je PC, drža za slušalice samo zbog toga, ovo sve ostalo vidi reši, ljubite, brat. Ali, Mario, hvala ti puno što si mi poslao mail, ljubite, brat. Potrudi se, ovo može mnogo bolje da izgleda, veruj, bratu. Džape lol, kaže, džaba mi setup kad nemam ruke za CS. Pozdrav, brata, najboljeg igrača ove igrice. Džape, ljubite, brat, hvala ti puno na lepim rečima, da vidimo šta Džape ovde ima. Ali... Vidi kako šuri stolica, vidi kako šuri PC, Razer miš, respekt, ovo je vjerojatno, neću da lupam, pretpostavljam Red Dragon. Kida monitor i onda vidiš ovo smeće iz 96. Brate mili, od 60 Hz. Ne ide, bajo moj. Vidi, lupio kameru, sjebo sve. Ne ide, brate moj. Znači, evo, prva desetka za malo da naleti, brate. 100 šurilica, Red Shark, bravo, naći sam. E-Shark stolica, kida, znači kida kako izgleda. Ovo osvetljenje kako si uradio, ne izvaljujem šta si uradio, da si ovdje možda stavio neku lampu ili su ovo neon svetlan, bravo, naći sam ja. Ono što se lepi, ovo iza, ne znam šta si uradio, kida. Imaš ovdje, je li ovo stalak verovatno, mislim da jeste. Miš Razer, respekt, 100 kida, stolica, znači molim te mi daj, napiši da si našao, šuri, ubija. Monitor ok, 9, brate, stvarno ovo sve lepo, sve u fullu, ali 9 zbog ovog, što si ga stavio ovde, ljubite, brate, što ga nisam usklonio, brate. Sve kida, stvarno, prelep setup, lep sto, lepa stolica, slušalice, stalak, kućište kida, monitor kida, tastatura kida, još jedna stolica i onda stavi Asus, juj sad ću da udarim u nešto. 9, ne mogu ti dam 10, ljubite, brat, samo zašto stavio ovaj piđavac tu, druže od 60 Hz. Sve ostalo ti kida, sve ostalo ti šuri, najbolji si do sada. Džape, legendo, hvala ti puno što si mi poslao mail, kida setup, iskreno kida setup. Duba kaže, ovako izgleda kad ti cura voli cvijeće. Za brata u komentarima, možete zamisliti kako mu riba govori, slušaj, ne budeš li stavio cveće, pored ovog smećeta koje provodiš satima, ne obraćaš pažnju na mene, ne budeš li stavio cveće, otkinuću ti glavu. I brat, šta će, jadan, mora je da stavi. Mora je da stavi cveće, ljubi ga, brat, a priznaj imaš i ovde, ali nisi teo da slikaš. Respekt, ajde da krenemo ovako. Tastatura gleda u stolicu, bravo. Stolica, brate, je zapravo, ovo i kida ova stolica. Baš je ogromna i s ove strane je bela, mislim da sam je vidio na internetu, samo što je stara ova stolica, vidi se da je korišćena.
ali Šuri, stvarno dobra stolica. Respekt za ovo baš kida, baš je kreativno. Zanimljivo je, dao si mi dobru ideju, dobit ćeš plus. Tastatura, ne znam koja je, ali po mišu bi pretpostavio da je Logitech, kao napravio si neki kombo, respekt, dobro, dobar monitor. Ovdje imaš verovatno ovu, kako se zove, stao mi mozak, lampu, tako da respekt, vidi, lep je setup, samo ne šta je stavio ovo, šta je ovo ljubite, brate, kakao kesa, podloga Logitech, respekt, samo nemoj, molim vas, nemojte na kući šta da lepite stikere, molim vas, znači samo uništite, braćo. Osmica, jaka osmica. Aj zbog, mislim, a ne mogu da dam 9 onda prema onom dečku, onaj prošli setup baš kida. 8,5 na granici sa 9, dobar monitor, kreativno, dobra stolica, dobra tastatura, dobar miš, dobra podloga. Sjebo si, brate, šta si stavio ovaj stiker, upada mi u oko i respekt za sveće, veliki pozdrav za tebe, Duba, ljubite brat i veliki pozdrav za devojku, volite se, čuvajte se, ljubim vas brat, hvala vam puno, jaka osmica, 8,5. I na kraju, moj brat Muki, poližeš mi, da vidimo šta kaže moj brat Muki YouTuber, dobro, Muki je YouTuber i njemu treba da kida, samo sad ću da te iskritikujem Muksela na maks. Šalim se, neću, ti si moj brat. Ne znam, meni je ovo Šuri, ovaj setup ubija, vidi. Pazi, bato, nemoj da se šalimo. Rasveta, respekt. 2 monitora okrenuta, držači, glavni monitor, Stream Deck, 2, 4, 6, 8 puta 4, 32 ova dugmeta. Turio cigaru, druže. Sija kida setup, vidi miš, rasveta, 2 monitora obrnuta, držači, mikrofon, Stream Deck, tastatura, miš i on stavi cigaru. Vidite, on se sprda, tera šegu sa mnom, druže. Custom made 100, ma brate, Šuri, ovo ubija, brate, ovo ubija. I onda stavi palmal crveni, razumeš, oni što ubija grlo, sine, stavi ovdje. Brate, ovo je ubistvo, setup ubistvo. Prva 10, brate moj, nema tu šta da se priča, ovo Šuri setup. Baš Šuri. Mada, nešto, mene nervirala, imao sam ja podlogu isto koju si ja, respekt za to, ali me nervirao, mnogo sam kačio ruku ovo, brate, još mi je bilo sa desne strane kad sam vukao miš sam udarao, nema šta, brate, vidi ga, brate, što cepa Sims, najjače, ljubi ga, brate. Iskreno, prva 10 samo zato što ovo jako puno košta, trud, rad, sve ovo je mnogo vremena i truda je uloženo u ovo i stvarno lepo izgleda, nema šta. Samo sjebo ga s ovom cigarom, ali ajde, nema veze, to je Muki, oprostit ćemo mu, to je naš brat. 10, ljudi. Bilo je teško, iskreno bilo je teško. Samo možda na nekim slikama gde sam dao tu ocenu 8, gde su prelazne ocjene, verovatno, vidi, ugasi mi se, miša ti poljubim. Verovatno nisam dao zašto mi niste slikali iz dobrog ugla ili me iznervirala neka sitnica, ali brate, iskreno, imate vi love, braćo, lepo vam je setup, realno, ljudi, nadam se da ste uživali, hvala vam puno, obavezno komentarišite da sam bio prestrog ili sam preterao ili nisam preterao, da sam trebao bude malo strožiji, mnogo bi mi značio, naravno ako vam se svidio ovaj video, obavezno pecnite like, pretplatite se na kanal, idemo na 30.000 subscribera. I šta da vam kažem, hvala vam puno što ste gledali, i to je bilo to za ovaj video, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!